većih poplava. Tokom noći je iz opštine Rakovica evakuisano oko 150 ljudi, svi oni su smešteni u hotel, dostavljena im je hrana, dostavljena im je i ćebad, tako da se oni nalaze na bezbednom mestu. Osim Rakovice, ugrožena je i Grocka kao i Unčari, gde su takođe ekipe bile na terenu, spasilačke ekipe, evakuisane su porodice i njima je takođe dostavljena i hrana i ćebad, tako da su oni na sigurnom. Međutim, u Batajnici su takođe velike poplave i ono što građane Batajnice osim poplava interesuje, zabrinjava zapravo, jeste i strah od širenja zaraze, s obzirom da se tamo izvila septička jama. U Mirjevu su se aktivirala klizišta, tako da linije GSP-a u ovom delu grada saobraćaju izmenjenim terasama. Inače, što se tiče vode za piće, ona je ispravna, dakle, u svim beogradskim opštinama i nadležno